I dobro, došli epizod, ja sam 14, ja sam 14, 10. Kako sam prošli epizod i rekao? Znači, ja ti ću da kopam. Sve zdesilo, znaš, sam na peću, ja skao, dobro, vidio sam dva zombija, krk, krk, ubim. Ja lepo uđem, tu nešto prila, ono, kriper, puf, četiri, šest lice mi je, otkine ja. Direkt u lavu. I onda me spalilo, još i nešto zalagovalo, zbagovalo. Tak da bit će zanimljivo, ja mislim da više nemam stvari. Sve stvari su mi nestale. To jest... Ok, mač tu, mač tu, metal je najbitniji. Ako je metal tu, na konju smo ljudi. Dobre, metal je tu, koga boli? Ništa da kažem, ništa. Pukalo, ma može mi razdesiti smeti vetara kođe sam. Še mi nema da mi daje, zato je nema da mi... Ljudi, glava, brat. Žuraja. Skončio sam našo dojem, to je tako što je. Opa, opa. Druži moji. Mi ništa neće doći. Ovo ljudi. Znači, sada smo dostavili. Bukalo više ništa nemam, nemam ni oklop, nemam ništa. Bukalo sad treba skupim i duplo više metala nego mi što mi je trebalo. Ali nema vezi. Ja, sve drvo mi je nestalo. Izgorela je, šta ćeš? Nesrećnik. Dvadeset sedma, treba mi... Dvadeset sedma... Šta mi meni treba? To me je to... Gledaj srećnik. Sreće u nesreći. To su nesreće u sreći. To je najgore kada se. Sreća u nesreći je još i dobro. Kad gde si nesreće u sreći? To nema gore. To možeš automatski da se vidiš. Sada mi ne izgledati, a šta može mi izgledati čač? Sada moram polako uza zid da se krećem. Polako, polako. Dobro je što sam i ole pametan pa nisam pustio shift. Sam pustio shift da sam bi crkom. Brate, mogu si da me sahrani. E, da, lava. Samo ovakav je. A, znaš koliko je ovdje boka? Što ne može izgori u lavi? Sve može izgori u lavi. Što ne gore, ne znam da li vi znate, ali vrata pola vas koji igra Minecraft je čulo za njega i zna, ali ja kad sam kreditu igrao, ja sam samo ono, znao samo trip, odgledao sam jednu epizodu. Nisam bukala za ništa, sve sam morao sada pravim. Znao sam možda ono početničko, ono baš ono najlakše što znaje, niko ne igra, ono. Samo sam to znao, ostalo sam svi sam učio. Gdje su ono od kvarca. Dimant, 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 dimant! Zagradi se bre. Pio ne vjerujem. Ovo, daj mi, ovo. Voda je najgora stvar koja postoji u igrici. Znači da voda, mislim, nije najgora nego... Onda ne bi radile farme i to. Nego užasno smeta. Kad si tako u nekoj peći, vidiš šta mi je radila.
šta ću sad šta kod ovaj la? Daj bož da nije. Ti našli su dijamante, to je ekstra. To je to od zlata. Okej. Sam rekao da lava, si ti rekao da lava? Hop! Ne. Što pa uništio sam? Voda! Gledaj šta sam zlato pustio. Ok, recite. Je, makar mi se hrana sačuvala. A mi pita propala. Evo četra dizmanča i sad sam bogat kak nis. Ne znam se koja boga, koliko je bogato kad nađete nešto. Tika taka tika. Ljudi, ja već pa mislio da je metal. Metal mi je sad najbitnije, bez metala mogu da se u glavu. I dobro što mi je sad ne metal sa čunoćem, bi sad imao 13. Leva leda, znači, živi smo. Da ne kreće. Printer, ček da stavimo ovo kako treba. E, mačeve sam sve čuvao, to je ekstra. Znači, mačevi su mi ono bitnije, jedna od bitnijih stvari. Duše mi je sekira mi je propala, pita mi je propala, ova dva su mi propala, dobro kapa možda i pukla. Samo treba mi 1, 8, 2, 12, 4 i treba mi još jedan. I stavit ću još jedan ako mi bude trebalo za ovaj. To vam je... Ne znam, uglavnom... 0, tamo je vratno pala noć. No ja sam još jedan dosta ne mogu da je za sada. Još ono pukleni patike čoveče, vidi kako sirata izgleda, vidi kako sam ružan, vidi... O, puču nešto. Naprijed ću chest plit, realno. Opa, op. Viš kako se bez ovega, samo popraviti. Oh my god, treba mi onaj... Ne popravio se ovako... Osim mi 20. Treba će mi previše za to. Hoću sam sebi napravim oklop. Good.